Ovo je jedna tako hrskava, jednostavna pita sa sirom. Pogledajte, može svako da je napravi. U posudu za mešanje stavim 700 grama mekog brašna, dodam 1 kašiku soli i sad sve to promešam. Sipam zatim 400 ml vode sobne temperature i dodam 3 kašike ulja. Nastojim da mešam varjačom, da mi se povežu ovi vlažni i suvi sastojci. Kome je jednostavnije, može ovaj deo da radi rukom ili da stavi u mesilicu. Kada je sve otprilike ovako, skinem sa varjače i nastavljam da mesim rukom. U ovoj posudi mesim sve dok potpuno ne pokupim sve sastojke. Da nema ovih okolo suvih delova i da mi se sve poveže u loptu. Kad sad ovako se svi sastojci povežu, rasklonim ovo sve sa stola pa nastavim da mesim tu. Na radnu površinu stavim malo brašna, izvadim testo i ovde nastavljam da ga mesim. Mesit ću ga otprilike još nekih 2-3 minute. Ukoliko vam se testo jako lepi, slobodno pospite malo brašna. Otprilike to bi bilo to. Ne mora to biti 3 minute, može biti minut i po 2. I sad ću ovako testo malo da zaokružim. Vidite kako je ono grbavo. Malo ću ga posuti sa brašnom i preko ću staviti najlon. Pa ću ostaviti nekih 10 minuta da odstoji, da nam gluten malo odradi. Testo nam je odstajalo, upilo je brašno i omekšalo je. Sad ću ga ja malo posuti brašnom, odlepiti od površine i opet malo izmesiti. Kada ga izmesim, pokazat ću vam sada kako je ono fino glatko. Mesim otprilike 30 sekundi do minut. Evo ovako, pogledajte. Površina je sad fina, glatka. Sad, pospim sto opet sa malo brašna, uzmem sekač, pa testo podelim na 20 delova. Ovako. I sad svaki ovaj deo na 5. Tako. Sad kad testo budemo oblikovali, od većeg dela otkinemo, pa dodamo ovako manje. Ispred sebe pospemo radnu površinu brašnom. Ovako. I sad svaki ovaj deo testa oblikujemo u lopticu. Radite onako kako vam je lakše. Poenta je da sve ivice spojimo ovako i samo okrenemo. Možete da radite i na stolu. Evo ovako, ubacujete sve ivice i samo spojite. Kada stavim i poslednji deo testa, prekrijem sve najlonom. Od gore stavim krpu i ostavim 5 minuta da odstoji. Za to vreme razmekšam ovako 100 grama maslaca i sipam 100 ml ulja. Sve to ovako fino izmešam i ostavim sa strane. Sad uzimam jednu po jednu ovu lopticu testa, umočim je u brašnu, malo možem rukom da je stisnem i onda razvlačim. Razvlačim neki prečnik 10-12 cm. Otprilike ovako. I stavite sa strane. Vodite računa da vam ima pomalo brašna sa obe strane, da vam se ne bi zalepilo za sto. Radim ovako sa svih 20 kuglica. Uzmemo jednu tacnu, stavimo brašno, pa onda stavimo 2 dela testa za koje vam se učine da su najveća. I sad svaki ovaj deo bogato premažemo ovom mešavinom maslaca i ulja.
Uzmemo drugi deo testa, malo ga ovako u ruci razvučemo, pa stavimo od gore. Ove ivice poklopimo, pa opet premažemo mešavinom. Pravimo 2 gomile po 10 delova testa i svaki deo premazujemo prethodno ovim pripremljenim premazom. Stavljam od gore i poslednji deo testa. Na njega ne stavljam nikakav premaz. Pospem ovako sa dosta brašna. Preko stavim kesu. Preko kese stavim krpu i nosim 30 minuta u zamrzivač. Izvadim testo iz zamrzivača. Ovo drugo ostavite pokriveno najlonom i krpom. I sad ovako istiskam prvo rukom. Pa okrenem. Pa stiskam i sa ove strane. Pa opet okrenem. Pospem brašno, pa opet malo istiskam, da sve fino izjednačim. Evo da uzmemo plagiju, pa razvlačim. Stiskam ovako svuda pomalo, kako bi ovi listovi bili jedan na drugom. Testo morate više puta da okrenete, zbog tog ravnomernog razvlačenja. Sad na koje dimenzije razvlačimo? Kada razvučemo otprilike ovako ovih dimenzija, uzmete pleh i sad merite po njemu. Testo trebate da razvučete na 2 dužine pleha. Trebam još malo. Naprimjer ovako. I sad još malo ovaj gornji deo. Levo i desno. I to bi bilo to. Uzmete nož, sekač, šta god da imate, pa presečete po sredini. I sad stavimo u pleh. Evo ovo je onaj deo gde kažem da možemo dodatno u plehu da razvučemo. Kada razvučem, stavljam nadev od sira. Nadev može da bude kakav god da želite, ali ja ovde preferiram sir. Imam kombinaciju sitnog sira i fete. Od gore ću staviti drugi deo testa, ali ću ga ovako u ruci malo razvući. Pa opet sir. Preko sira karnuću malo ulja. I sad ću ovo da sklonim i postupak razvlačenja drugog testa ću da ponovim. Stavila sam treću koru i premazala sam je uljem. I sad preko toga stavljam zadnji sloj sira. Utrošila sam 400 grama sitnog sira i 200 grama fete. Sad kad to fino ovako razmažem, od gore ću staviti poslednju koru. I sada navučemo ovu stranu još. To što je malo grbavo, to nije ništa strašno. To će sve onako da se napufka. Napufka. To vam je novi kulinarski izraz. Sad ćemo od gore premazati sa malo ulja. Od gore možete premazati i jajeto, kako god da želite. Može i puter. I sad uključimo renor da se zagreje na 200 stepeni i kada se renor zagreje, nosimo piticu da se peče. Evo je, ispečena. Vreme pečenja 50 minuta.
Jedva čekam da je probam. Sad ću da vam pokažem i kako ona izgleda. Na brzinu da isečem i da vam pokažem kako izgleda, jer kod mene je već 8 sati i moji su nestrpljivi. Pogledajte. Koliko tu ima listića, koliko je to fino hrskavo i vrelo. Predivno, pogledajte.